Neco, kako ti izgledalo sa Filipom? Neco, kako pa se svega imaš mišljenje o njemu? On je nekako s velikim žarom ulazio u rasprave sa tobom zato što su ga iritirali tvoji stavovi, iritiralo ga je što ti propagiraš neke stvari za koje je on mislio da su možda lažne. Stalno si im na nos trljao te dve diplome srednje škole. Pa ovako, prvo ću da kažem da kada sam izašao napolje, video sam klipove gde on onako hinski, baš onako hinski, sa puno mržnje i zlobe priča o meni i o Peci. Znači, njegovog prvog ulaska... Da, Peca se ozbiljno svađa. Da, od njegovog ulaska, pa kada je bila za Drugovizija, on je baš onako užasne stvari pričao i za mene i za Pecu, i u tom smislu kako bi nas se prebijao. I sve to baš onako imao agresivan pristup kada je pričao sa drugim ljudima i sa Miljanom i sa... ne znam sa kim je sve pričao, imam te klipove, svakako... Toliko mi je ljudi slalo klipove gde su ljudi šta pričali za mene i samo su rekli, Neco, toliko imaš sad materijala da ih tuži sve, da si toliko pametan da uzmem sve da ih tužiš. I ja baš ozirno story izbacio to kao da li da ih tužim ili ne, naravno napravio sprdnju da vidim šta će ljudi da misle. Uostalom, toliko je ružne stvari izgovarao da je meni bilo neprijatno da slušam šta je on sve pričao za mene i za Pecu. Iz razloga, samo iz tog razloga, zato što ja nisam, eto, podržavao tu njegovu vezu sa Aleksandrom. I, mislim, ja sam tebi rekao poslednji put kad je bio da će im dati šansu. Međutim, kako sam izašao i kako sam video u stvari da zaista tu nema perspektive u tom smislu da su zaista onako... Čekaj, kada si izašao sad iz Zadruge, video si da Aleksandra i Filip ne imaju perspektivu. Ne, zato što eto sad vidim nekako... Pa, dobro, ja sam i u Zadruzi, komentare sam... Dobro, do duše, pazi, ovako kad gledaš, sad ti ćeš mi reći, no Slučeka si to zaključio, ali ovako kad gledaš, zajedno su još uvek, on je odveo, ona je prva devojka koju on odveo kući, ona negde i tamo otišla, kaže da su je lepo dočekali, prihvatili sve to. Kako oni pričaju, kako treba. Pa dobro, to je bilo i sa Dejanom. Ja se sećam da je Aleksandra prala sudove u Dejanovi kući, kuvala, spremala. To je bila velika ljubav, pa šta se desilo, ušlo u Zadrugu i prevarila Dejanu. Jeste, jeste. Mislim da tako da od Aleksandra više ništa ne očekujem, sem toga da možda uđe i sledeće sezone kao Filipova devojka, pa ga prevari sa nekim drugim. Mislim, ako tako bude nastavila. Jer realno... Zbog čega ti sada smatraš da njih dvoje nemaju perspektive? Prvo, na osnovu ponašanja u Zadruzi, gde sam je rekao, ajde, daću mi šansu, kad je bilo ono, oni vatromet i ono, sve to. To je sad delovalo jako lepo i simpatično, jesam, ali kad sam izašao napolje, kad sam vidio da je, kako, prvo sam vidio taj klip, prvo što su mi poslali su mi taj klip sa Zvezdanom, gde se vidi Aleksandrino u fazonu, dođi kod mene, pa on nju privuča kod nje, pa ona kao neću. Znači, kao, nudi se, pa posle toga nećeš. I onda to je njeno ponašanje koje je kontradiktorno. Onda posle toga, kada sam vidio njegovu reakciju, da su mu novinari pokazali snimak, gde je on potpuno kao odreagovao, pa šta, nema veze, kao. Ja to znam, ona je meni to rekla. Meni je to samo u fazonu da je to definitivno sve na silu na osnovu tog klipa. Uopšte nije pokazao nikakvu reakciju u fazonu, ej, smeta mi to. A pritom su u Zadruzi, kako i on, ulizivao Zvezdanu, a tamo ga isto ogovarao, nije mogo da ga smisli. Zvezdan je bio daleko inferiorniji od njega. Imao je taj veću, kako se kaže tu, kako da kažem, poštovanje od strane ukućena imao veće on nego car. I to je caru i tekako smetalo. Smetalo mu je to što je Zvezdan dominantniji. Tako da smatram da posle tog klipa gde je on video to i gde nije napravio nikakvu reakciju, pa onda to gde su se oni... Gde je ona njemu bila blokirana, ali tako našo? Mislim, to, ajde, čim izađeš... I prvo to kad je bilo superfinala, on uopšte nije nju sačekao, nego on otišao svojim putem, ona ostala sama. Mislim, to mi je... Kako nije sačekao? Pa piše da je ona ostala sama posle superfinala, da je on otišao... Pa bili su ovde, mislim, kada je bilo proglašenje pobednika... Do tada i posle ona otišao svojim putem, ona ostala... Pa dobro, zar negde nije očekivano da će svako otići svoje kuće, svoje porodice, ajde bar to prvo jutro, prvi dan, pa ćemo se sastati sutra. Pa dobro, ali ja nisam vidio nikakav ni pozdrav, niti bilo šta, bio sam tu. Vidio sam samo da je Aleksandra izbacila stvari, otišao sa svojom majkom i to je to. I to što ste blokirali isto gde sam vidio, eto, kako ti možeš da blokiraš, valjda ćeš prvo da uzmeš da je blokiraš da biste imali komunikaciju ako već niste razmenili brojeve telefona.
Tako da su to za mene neke njegove kontradiktornosti, pošto sam hvatio za tuđe kontradiktornosti. I sad to kao crkvenica, ovo ono, pa se oni dokazuju velika ljubav crkvenica, vodi mi u crkvenicu, pa ona njemu kuva. Sve isto kao prošle sezone sa Denom. Crkvenica. Kako si ti pesimista, ti ništa ne veruješ. Ne veruješ ljubav. A rekao je, pazi, kad budemo izašli napolju, daću im šansu. Ja sam rekao daću im šansu. Ali brzo ta prsa si povuka. Šansu, baš zbog toga što je ta scena bila lepa i sve to, mogu da im dam šansu, jer je u tom trenutku zaista delovalo tako. Međutim, kad sam izašao, kad sam vidio... Misliš, spolja gladaca, unutra jada. Da, mislim, stvarno, kad sam vidio... Mikice, mogu ja da jednom izlažemo da se ti ne umešaš? Evo, mislim, 4:30, jer stvarno nema potrebe. Evo, već 45 minuta ćutim. Ali, evo mene pita. Darko, pita njega, evo, neka kaže. E, hvala ti, Darko. Evo, izvoli, kaži ti. Sad ti ja naređujem da ti pričaš. E, hvala ti. Zašto te sitnice smatraš nekim, stvarno, ovo sve što si do sada naveo? Znaš, nigde nema garancija. Da sad porediš, recimo, njenu prošlu vezu sad sa ovom. Ne njenu, nego bilo čiju. I tako kažem ti, Darko... Da li je on bio... Evo ja ću sad da neke neće završiti. Što se tiče toga, naravno da posle tog klipa gde je ona u stvari prvo raskinula sa Filipom... Da si podržao jednu ljubav u zadruzi, 4-6, da si verovao neku ljubav. Da, podržao sam ljubav između Marije i Miljane. To je majčinska ljubav i mene i mog brata i to je to. To je pošteno. To je ljubav koju ja podržavam. Ove reality veze su mi toliko totalno fake. Prvo Zola i Slađa, totalno sve fake. Onda počnem... Mi pričamo o Filipu Cadu. Ali evo, na primjer, ako sad upoređujemo te reality veze, Sanja i Marko su, na primjer, ostali zajedno. Eto, njima ću dati šansu. I oni su se upoznali sa porodicama, sve to prošlo kako treba. Jeste, ja toliko mrzim Filipa da ne mogu da ga smislim. Kad iznesem istinu, ti očigledno ti smetam to što imam da kažem. Ne, ne smetam, ja nisam ja skrano, zašto ne dati? Ja znam da sam ja tebi ne dati. Ali izvini, Mikica, ne mogu da ne primetim, da se otvijem utisku da negde svako iznošenje mišljenja... Ne, slušaj, svako iznošenje mišljenja koje je u suprotnosti sa tvojim mišljenjem, ti shvataš možda kao neki napad i atak na tebe lično. Ali nemoguće da on u 99% slučajeva ima kontra mišljenje od mene i da svaki put kada ja izlažem i kada ja pričam, on ima tu potrebu da se ubaci, da mene dementuje. Ne, ti misliš da je napad. Pustiti mene da ja razmišljam i da ja mislim kako ja hoću, pa ti posle toga pričaš. Ja te ne držim, mi samo pričam. Ali mogu onda ja sada kažem ili ćeš ti? Možeš, ali što si našao uvređen? Pa ne, malo, ne razumem što je ovo ponašanje. Nisam uvređen, nego mi vređe inteligenciju. Da svaki put kada ja pričam, da se ti ubacaš i to. Evo, ne verujem ni u jednu ljubav. Fake sam. Dobro, evo i gotovo. I ove sezone je fake. Za razliku od prve, druge, treće sezone, gde su imale i četvrte, gde su pojedine ljubavi bile zaista iskrene, koje su zaista i koštale, i vredile, i ljudi su dali veliki teret i su ponili na svojim leđima zbog tih ljubavi. Ove sezone, mogu da kažem da mi je sve bez veze, kao što kaže Žana. Bez veze. Tako i veza Filipa i Cara, gde Aleksandra se klela i to, eto, posle kaže da je Zorica to spasila, da ne pokaže svoje pravo lice. Tu sam gledao klip, vidio sam klip u kupatilu, gde je Zorica u tom njihovom čuvenom klozetu pričala da ne treba da radi, da ju to ne treba. Tu je Zorica ispala čovek i nije u kanali, da joj ne treba to sa Zvezdanom. Inače bi Aleksandra Dama završila sa Zvezdanom i bila bi sa njim i ništa od velike ljubavi Cara i Alex. Tako da, što se mene tiče, posle tog klipa da je ona kao raskinula sa Filipom, da ona pati, pa bude sa Zvezdanom, pa bude, u stvari, komunicira sa Zvezdanom, pa je Zvezdan privuče, pa ona kao odbija, u stvari, hoće da ima nešto sa njim i posle toga kao, ja ništa nisam uradila, desio se i poljubac, znači, bila ništa nije slagao, nije lagala ni Ana kada je ušla, lagala je da bi zaštitila, u stvari, u tom trenutku Zvezdana, posle toga je rekla istinu. Dakle, sve te informacije i ta pitanja, ti gledalci koji su, ti njihovi fanatici koji su slali, ta divna pitanja, njihova velika ljubav. Da li ona nije bila sa Zvezdanom, ti ko si proročic, eto, da nije bilo Zorice, da nije bilo onoga, da nije bilo ovoga, ali nisu bili zajedno. Dobro, to je isto činjenica, kao što si ti... Ne, a ti samo imaš jednu stranu, to je Ana i Zorica, imaš sve tvoje mišljenja, i svako sve kao napad, ništa nećeš da kažeš objektivno. Ne, ne, pričamo... Ja sad pričamo o Aleksandri i Filipu i o tome šta se desilo, što su dokazi da postoje... Da ljudi, zašto misliš da neće... Znači, dokaz kad se dvojka poljubila sa Zvezdom... Nije tačno. Pa vidio sam ja klip kako je krenuli su ovako kad dole i to, ali se nije video poljubac. Ja nisam video stvarno poljubac. Ne branim, opet kažem, nisam ja... A dobro, onda šta si desilo ono kada je Zvezdan tebi dao ruke, ti si to dao posle Aleksandri, to je već bilo... Meni? Već su bili tajni signali, da. Postoji snimak. Meni dao ruke. Hoću da ti dam, da ti pokažem snimak sada. Znaš šta mi je dao? Šta ti je dao? Reći ću ti kad se završi misija. Znači, znaš o čemu je reći. Ništa mi nije dao, Aleksandri. Šta mi je dao? Hajmo na uključenje, zove nas neko pa da čujemo i ko. Dobro jutro, želimo kome? Dobro jutro.